Bobi! Bobi! Vidi ga! Prvi put ušao čovječe po meni! Bobi! Plamče to, ođi dovedi Bobija! Dođi Bobi! Dovedi Bobija, Bobi! Dođi! Dođi kod mene, Bobi! Plamče, dođi! Dođi, Plamče! Bobi! Dođi! Dođi, Plamče! Plamče, Plamče, dođi! Dođi! Dođi, Plamče! Dođi, Bobi! Plamče! Dođi! Dođi, sreća moja! Bobi, dođi! Dođi, Bobi! Dođi, Bobi! Bobi, Bobi, gledaj šta je...